Moja sledeća gošća rođena je u Kanadi, a poreklom je Španjolka. Već 6 godina udata je za Jagodinca Danila. Balkan joj je strast, a posebno Srbija. Uz supruga je naučila srpski jezik i otkriva lepote Srbije, ali i snimila je mini seriju koja se zove Naša gošća, koja se zove Naša snajka. Ona se zove Martina Alonso Marquez. Martina, dobro jutro. Dobro jutro, hvala. Gde ste se upoznali sa vašim suprugom? Sa svojim suprugom sam se upoznala na jednom koncertu u Parizu. A na kom to koncertu? To je bilo koncert grupe Magazin iz Splita. A odakle vi na tom koncertu? Kako vas je zainteresovalo da odete da slušate? Ja sam počela da učim srpski jezik pre 8 godina. Imala sam zanimanje za kulturu Balkana, bivše Jugoslavije i u Parizu sam stalno jurila neke zanimljive događaje koje su vezane sa ex-Jugoslavijom. Ima tamo puno koncerata i slučajno sam naletila na taj koncert i upoznala svog supruga. Eto vidite kako sudbina lepo namesti. A kakve su vaše impresije o Srbiji? Sa čime ste se sve susreli kada ste došli prvi put u Srbiju? To što je vrlo zanimljivo je da ovde ljudi veoma poštuju, na primer, stranca koji zna da govori jezik, čak i ko zna samo malo da govori jezik. Kad neko kaže dobar dan, hvala, ljudi su stvarno oduševljeni i to smatram za veoma pozitivnu stvar. Vi odlično pričate srpski. Kako ste naučili? Koliko vam je vremena bilo potrebno? Ovako, boravila sam u Beogradu možda 4-5 meseci, onda sam znala da se sporazumem sa ljudima. A jeste učili sami ili ste imali neku pomoć? Imala sam na početku možda 2 nedelje sam bila na kursu, a inače sve uz ljude i sa prijateljima. Šta vas je posebno ovde oduševilo? Negde sam pročitala da ste oduševljeni našom kuhinjom, načinom kako naši ljudi prihvataju stranci, to ste upravo i rekli. Jeste naučili da spremate nešto od naših specijaliteta? Naravno, znam da spremim razne stvari. Sa mužem slavimo slavu svake godine, tako da znam da spremim sarme, kibanicu, razne kolače. Je vam to bilo komplikovano? Volim da kuvam, tako da uz supruga koji je zaista odličan kuvar i čak bolje od mene, nije mi bilo teško sa takvim učiteljem. Sad u vašoj seriji koju ste snimili, prvo da vidimo odakle je inspiracija da to napravite. Pa inspiracija je naravno od sopstvenog života. To su sve situacije koje sam ili sama doživljavala ili posmatrala kod nekih drugih ljudi i to mi je bilo sve zanimljivo. Dobila sam ideju da pišem i da stvorim to. Ali tu je interesantan taj sukob kultura. Ko je tu pobedio? Jeste li se prilagođavali vi vašem suprugu ili on vama? Ko je tu nadvladao? Ja i on smo pobedili zato što smo zajedno već 8 godina i za međunarodni brak treba puno razumevanja, kompromisa i dogovora. Kako ste vi u prvoj epizodi vaše serije imate, kada vi čekate vašeg supruga, a on kaže da ne može da stigne, vi stojite već neko vreme. To je nešto tipično za naše ljude. Kako ste se vi sa tim snašli? Kako ste uspeli da se prilagodite tim nekim balkanskim pravilima, da tako kažem? Naprimer, to verovatno posle 8 godina više ne sme da se desi tako dugo. Vi ste to doveli u red. Da. A takođe u jednoj od vaših epizoda spremate slavu, pa vam se objašnjava šta je to postna slava. Kako je vam to čudno bilo? Šta izgleda, šta je postan meni, šta mrstan? Pa, na primer, svi stranci koji dođu u Srbiju znaju da se ovde puno jede meso, na primer, i onda je bilo teško shvatiti da baš kad se slavi nešto, onda ne sme da se jede. Nema mesa, da. A isto ste mislili da je slava u stvari žurka, niste mogli da shvatite te naše običaje. Dobro, to je sve malo parodično u seriji, ali naravno da je moj suprug sve lepo objasnio, ali to tako iz ugla jednog stranca koji ne zna šta je slava, mislim da je bilo zanimljivo tako pokazati. Sada ono tipično pitanje u Srbiji, kako se slažete sa svekrvom? Ja se odlično slažem sa svojom svekrvom, koja je jedna divna osoba, takođe živi u Francuskoj, čujemo se, viđamo se i
meni je kao majka. A šta kažete vašim prijateljima kada dođete u Pariz i ispričate o našoj kulturi? Šta im prvo kažete? Ja njima prvo kažem, ajde da idemo zajedno pa da vi otkrijete kako je to u Srbiji. A dopada vam se naš mentalitet i uopšte naša gostoljubivost prema strancima? Da, svakako to je nešto neverovatno i ja bih stvarno rekla da svaki stranac koji dođe u Srbiju ima priliku da vidi kako je to. Dakle, vaša serija za sada ima koliko epizoda? Snimili smo 10 epizode, u planu su još 2 i možda neka druga sezona. To sve možemo da pogledamo gde? Na YouTube. Na YouTube. Naša Snajka. Hvala vam mnogo što ste bili gost ovoga jutra. Pratit ćemo vašu seriju jer je to vrlo zanimljivo za sve. Hvala.